Godina koja je iza nas bila je puna izazova, vrednog rada i uspeha kroz realizaciju projekata koje je lokalna samouprava, javna preduzeća i ustanove uspela da ostvari zajedno sa svim građanima opštine Šid. U novoj 2024. godini želim da nastavimo sa poslovima i projektima koje nas očekuju. Želim svim građanima opštine Šid u ime lokalne samouprave i u svoje lično ime zdravlja, sreće, uspeha, kako u ličnom životu, tako i poslovnim aktivnostima, pre svega napretka, mira, prosperiteta, jer sve možemo zajedno.